Kaže da je zabavno leto i ga navodi Čokoland 95. Levo od mene čitavo večer biće domaćin ekipa bazena Delfin. Desno od mene, sa desne strane čitavo večer bolit će se ekipa kafe kluba Duga. Mi smo se pripremili, kao što sam već prethodno rekao, na Marića Bari, a teretana to je bilo za šankom kafe Duga. A oni su još bolji, a mi smo se pripremali 10 dana na Zlatiboru, imali smo istinske pripreme. Ekipa žestoko, nešto je žešća ekipa domaćina Delfin, da vidimo ko će to prvi da odradi, ko će doneti više vode. Takmičarka iz ekipe Delfin, neka stane preko puta. Takmičarka iz ekipe Delfin da stane preko puta ovog svoje posude. Ovo su pravi delfini. Pogledajte, treba to nositi na sebi, ovoliko vode u ovom sužeru. Ali treba sada izaći iz vode. To je sada. Pumpi, vrati se nazad. Levo, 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 još levo, okreni se skroz, pumpi, pumpi, nazad, skroz levo, još malo levo, nazad, nazad, bravo još. Još pravo, još pravo, ide sako pravo, levo, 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 levo. Mi smo se pripremali na, sorry, tometnom polju, u tovaristu Armalini. Ja kao što se rekao radim, mi smo se spremali na potezu Mačkog kamen, to je preko puta ovdje, a generalnu probu smo izvršili po novom natišicom kafe bara Poloni. Nadamo se da smo kondicionalno spremni za ovako nešto. Treća disciplina je muzička pitanja i odgovori. Da vidimo sada, pazi, što za Apolon. Kako se zove pesma? Veruj mi. Odgovor je točan. Pesma je Veruj mi i Galija.